Na sceni Kulturno-obrazovnog centra u Šidu u nedelju uveče odigrana je predstava Podanik, nastala po tekstu Ivana M. Lalića. Predstavu su izveli glumci amaterskog pozorišta Kud Brile iz Beočine. Pozorišna predstava Podanik nastala je po tekstu Ivana M. Lalića i ovo je njena u principu praizvedba jer se prvi put igra na pozorišnim daskama. Mi smo premijeru imali 15. marta ove godine i večeras u Šidu ovo je njeno 12. izvođenje. U predstavi učestvuje 6 glumaca i nekoliko klinaca koje gde god gostujemo nastojimo da uzmemo decu iz tog mesta. Ako budete gledali predstavu do kraja, vidjet ćete zbog čega smo pribegli takvom rešenju. Inače, iz samog naslova predstave se može donekle zaključiti o njenom sadržaju kroz jednu tako benignu swingersku igru praktično, i pisac se je upustio u razrađivanje jedne osobine, a to je podaništvo. Mi smo kao Srbi, nama se pripisuje taj rajinski mentalitet. Ja bih rekao da smo podanici nekad da bi sačuvali porodicu, nekad smo podanici da bismo napredovali u karijeri i tako dalje. U našoj predstavi ima i jednog i drugog, pa vidjet ćete kako će se vama dopasti. Šidska publika iz nekog razloga nije pokazala veliko interesovanje za ovu predstavu, tako da je sala bila poluprazna.